Gost je dobila genijalnu ideju da idemo od prodavnice do prodavnice i kupujemo najjeftiniju stvar koju nađemo. Vidite se zašto sam ovoliko sretan, to je zašto sam iz budućnosti. Vidjet ćete. Narzinka, počne klip s kukanjem, bre. Dario ima problem, bolestan je. Ja znam da ti ne važno snimaš ko s tim neraspožen, a ti si meni tad najzanimljiviji kad si onako slightly on one. Jesam. Ti si nekad ovo boli? Ne boli? Skidaj! Samo da se razboliš, da viš kako može biti gori život. Šta mi je, brate? Aj luk mi šalar, možete se osjeća bolje. Bajca osjeća bolje što mi nisi lupila taj šalar. Kad imaš se osjećan loše, a god se tako lijepo raspoložena, a hoće se družiti sa njom, a ne raspoložena sam. Kad god se osjećaš tako neproduktivno i da si naš naporno ti i da si demotivisan, ako ti bude bilo dosadno, ti ćeš se motivisati, dosada će te pomoći da te motiviše. Ja ću da gledam u zid dok se ne smarim jako. Inače se valjam, sad ću vidim da li se motivisati sa tim što gledam u zid. To može biti neki timelapse. Okej. Šta imaš, koliko će mi trebati vremena? No, jedno 5 minuta. Ladno je uspalo. Uspalo? Da. Imam plan, čitao sam nisam čitao knjigu pošto imam disleksiju, slušao sam audio knjigu, to i dalje knjiga. Skratit ću priču, imam neku bolest, treba da mu zaraste kičma, da bude ono, bukvalno nepokretan. I on svaki dan gledao komedije, smejao se ko budala, izliječio se. To je kratka priča, jako je loša. Uglavnom, ako si pozitivan, ako se smeješ, osjećaš se bolje. Ajde gledamo jednu epizodu Friendsa i smejemo se na silu kad se svi smeju. Sad ćemo testiramo to da ako se smeješ na silu, da ćeš se osjećati kao sretnije. Nice. Iako se osjećaš loše. Pošto onako malo psihopatski, ovako ćemo staviti osvjetljenje. Meni kad nije smešno. Što mi ne kaže fora da se smeo? Mislim se da je loše, ali sam sretan. Nasmeo sam. Sinu se otvorio od smenja, jebog, nemam vera. Ajmo kupiti najjeftiniju stvar u prodavnicama. Na neki način cijela tema ovog videa će biti šta je najjeftinije. Pare koje smo ostali kao uspomenu iz Engleske. Ovo su funte, to ćemo da razmanjimo i to ćemo trošimo. Može. I ovo nam je budžet za ceo video. Može. Jedan novčanica. Može. Brate, to dosta vredi. Pa ja što realno, to je 1300, ne, koliko je? Pa je više od evra, sad ne znam koliko je točno. 1290. Dobre. Dobre. Ajde, trošimo. Ajde. Hoćemo prvo u ovu prodavnicu. U sljedeću prodavnicu ti ideš. Može. Samo jedan krompir. 7 dinara. Upravo, ovo pretvaramo u takmičenje. Šta si kupio? Ko može dađe najjeftiniju stvar? Jer mislim da sam našao najjeftiniju stvar. Šta? Jednu krušku. Krompir, jedan. Krompir! Ti skupi, ja! Šta ste rekli unutra? 7 dinara, kaže. S obzirom da je gorivo baš poskupelo, to smo inače bili na televiziji. Po meni da vas kog cene goriva. Profa sa ovim platama današnjim ne može da se izdrži. Samo nek stane jednom. To je to. Užas. Ako nađem Basiću, čekaj, s obzirom da je gorivo baš poskupilo, idemo peške naravno. Ček. Trošimo najmanje para što možemo. Hlad jede ono što nađe večeras. Što mu lobi. Sad smo u prodavnici koje god ima mnogo iskustva. Izvoli budžet za ceo video. Nemoj da izgubiš taj dinar. O, god, stani, šta se rasipaš, Bog? 40, dobro danje. Oh my god, izgubit ću, brato, nema ništa. Da, da, bravo.
nešto što se krije iza ovih 10 dinara. Toliko je I malo. I dobila sam popust 1 dinar, pošto je bilo 43 i ja sam imala 42. 40 dinara si potrošila? Ajde, dobro. Šta zbahatiš, ajde vidim šta je. Mali keks. Mali keks. 40 dinara za keks. Pa, brate. Mogla si kupiti veknu hleba s tim parama, si ti normalna. Ali to je DM, nema ništa, brate, znači ovo je najtinje bio. To nije samo jedan keks 43 dinara, nego dva. Dim, da li vredi i jedan keks 20 dinara. Baš je dobar, neko domaći pravi. Baš je dobar keks, ali iskreno nisu shvatili izazov. Ovo je skupo za keks. Kupiš domaći, dobiješ 200 keksova. Što ga hejteš, brate? Šta radi, gle? Lik vuče, on ima svoj svrh u životu. A kao nešto miriše, lik nema dobar njuh, brate. Ma gore njuh od mene, brate. Fora što on vuče da ide brže, da bi brže ponjušio ništa. Hlad, koja je svrha tvojeg postojanja? Let's go, bebe. Gledaj ga, Dario, on i dalje vuče. Kao što možete vidjeti, dostigli smo i 200 dinara na gorivu. Sad pitanje šta ću uspjeti da nađem. Jeftino na pumpi, s obzirom da je sve skupo. Ega. Prijetno. Brate mili. Nije ništa našao. Gledaj se neka igračka 2500 dinara, gledaj šta je ovo, brat, neki autić. U pumpi sve toliko skupo da je to nerealno. Oduše bio sam bolje od tebe u DM-u, ali nisam ponosan. Šta si uzeo? 30 dinara bananica. O, to je skupo za bananicu, brate. Jeste, skupo je, brate. Ništa drugo nije bilo ni blizu. Uživo je kada je to 30 dinara koštalo. Kada je najbolja bananica koja je sjela u životu. Goto, šta za tebe predstavlja ova izreka? Trust me, daddy. Trust me, daddy. Ne, ja ne. Idemo u mobiliart.rs. Ajde, ne, ja kupuješ rasvetu, kupi najjeftiniji luster. Ufati. Ali budi dobar, hlad. Ova pogačica, to je prazno ili? Prazno. Može jedno. Ovo je najjeftinija stvar koju su imali u cijeloj pekari. 50 dinara. Ugo. Kupila sam. Čekaj, hitna pomoć za provođe. To su vatrogasci. Vatrogasci? Da. Što ga sporo idu. A gužva je. Pogačicu, ali prazno. Baš dobro. Vrijedi 50 dinara. Vrijedi, dobra je. I to mi je najjeftinija stvar u cijeloj pekari. Gledala sam sve cijene. I hleb je skuplio toga. Pa hleb nisam gledala, to bilo tamo iza. A mislim da je jasno. Ajde. Vredi 50 dinara. Vredi? Vredi. Ovo je možda najbolja vrijednost i cijenje do sada. Nice. Daj 20 dinara za sliku, ajmo. Ispati još 20, to ću uzeti za selfie s gocom. Ajde, slikam. Spremam se ja klip, zadrži pa ne. Imam neki klip, kupujemo najjeftinije stvari pa zato. Jel bi mi dao 20 dinara, stvarno? Pa mislim. Naš selfie vredi 40 dinara. Nice. U trafici sve isto skupo. A ti ovdje što vam pitaš, šta je najjeftinije? Ne, malo se razgledam, ali pitat ću sada ako ne budem našao. Ajde, evo ja, ne možeš sladoled. Dobro, ajde. Dobar dan. Šta im je najjeftinije? Širok pojam. Ma nešto jeftinije od 25 dinara. Ima jedna žvaka 5 dinara. Može, može, odlično. Hvala lijepo, prijatno. Šta si kupio? Žvaku za 5 dinara. O, nice. Jedno samo, sam nisam nekad su prije žvake. Šta će duje da se bahatim, brat? Podijelit ćemo na pola, bre. Ne, ne, jel ovo sam slika smo dobili? Sam sliku, da vidim. Po nema, dobijaš art i to je nešto. Nice. Znači, pošla 3 sekunde već nije ukus, brate. Tu sad je pogačica najbolja. Blok 70, ali tako? Da, opet. Tamo je bio požar, snimali smo klip. Sad je opet izgleda. A, je. Jel osjetiš dim, brate? Ja osjetim, da. Pole preko puta, za koga kupujemo. Drugi put, bok te, preko drugog puta. Za Kjera. Kaže da je bio loš pas i da ne zaslužuje skupe stvari. Jedan dinar. No. Daj 10 komada. Može. E, hvala, zdravo. Prijetno. Ajmo gledati. O, definitivno sam vaša najjeftinija stvar. Ne mogu da verujem. A, Goca? Kad ćeš ti naći? Opa, opa, postavljaj. Brate, on nije normalno. A što snimao ovaj, brate, kom bi to mi naći? Pokud se udari da snimam. Kad ćeš ti naći stvar za 1 dinar? Wow. 1 dinar. Nema, neće biti jeftinije toga ništa. 1 dinar, jedna stvar, brate. Pobedile se, priznajem. Ne, sedi, šapu. Bravo. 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 Koliko će visoko da skoči, to je merilo, koliko vredi. Ajde, ajde, ajde. Još malo, još malo, još malo, još malo, još malo, još malo. Bravo. Ajde, rocka moja, kako si fin. Vidi, sve jede, Dario, gledaj. Brate, evo ga još jedan, Kjer, gledaj ga iza. Opasni likovi. Gdje ti drugari? Opasni likovi. Što je zapalio? Zato su bili vatrogasci. Kontejner se bio zapalio. Aha. Nije ovaj, ali neki jeste. Bravo. Kao što je mogao prilaz da se kupe odvojeno? Mogu, naravno. Daj se mi onda jednu zemljičku i jedan sir. Dobro.
odvojeno. Možeš da salvijetim sad u rest. Sustao? Samo najjaču kupovina ikada. Uzeo sam jednu zemičku za 50 dinara i jedan sir za 40 dinara. Stavili su mi jes sir u kes. Dobio sam bukvalno sir. Solidan je sir sam, brad. Dobar je. Dobar je, brad. Oh, skupo, 40 dinara i jedan slajzer, brad. I, ali topla je zemička. Jesno. Dobra je, ja. Leti 50 dinara. Tostirana. Nisam ni znao, možeš kupiti samu zemičku u fast foodu. A, je dobro. To su oni malo zapekli, brad. A, je ovo dobro, brad. Mislim, 50 dinara je skupo, ali daš ako je dobro. Znaš ti ispeku. Can be everything you want before your time. Ti kupuješ? Ti kupuješ? Kajem papir makaze. Sada ćete pobiti. Kajem papir makaze. Ne, znao sam, znao. Kako možda znaš kad izgubiš? Kako možda znaš kad si izgubila? Kod se izgleda da je toliko neprijatno unutra. Krivo mi što nam se ispraznio mikrofon pa ne možda čujete šta vam priča unutra. To nam je jedino žao. Kupila je ceo obrok. Koje je ona džubre? Evo, izlazi džubre najveće. Menadžeri sve što rade, gledaju nas naš. I kaže, gde je Dario? Ja kažem, jednog je ispred. Ja, super, sad idem da mu mašem, ja ti mahnem. Ja kažem, ja sam došla da kupim jednu najjeftiniju stvar u Meku, snimamo klip. Aha, dobro, evo daću ti ja najjeftinije. Šta se, nije, ja sam platila. Ali rekao da je najjeftinije salveta i to mi je dao. A salveta je 1 dinar, inače. A evo ga sos, kupila sam sos. To je za klip. Goco! Ovo nije za klip. Goco! 800 dinara si potrošila. Ko nije, mi smo na ceo klip potrošili 100 dinara, si ti potrošila 800 na kraju. Kupila sam 2 Happy Meala i 2 kule. Sos je bio 70 dinara. Ja sam dobio sos i ti si sas. E, ali nešto kakve sam igračkice uzela slatke, sad ćeš to viš. Tu sam. Vidi je Dario. Oh my god, ovo je hlad. Jel vredi 800 dinara? Vredi, ja da vidim tvoju igračku. Dve imamo iste igračke. Svako ima svoju. Mogli smo uzeti 5 kilo krumpira. Da. Trećinu svog života prespavaš. U sljedećoj trećini si previše mlad da bi se ičega sećao, previše mator da bi radio nešto, ili jednostavno si na poslu od 9 do 5. Ostaje ti još jedna trećina. Ovaj video je negde tu u toj trećini i želim da ti se zahvalim za to. To malo vremena što imaš, provodiš gledajući Gocu i mene. Tako da ako imaš loš dan, probaj da gledaš u zid ili da se smeješ na silu. Jer vrijeme je sve što imamo i nemamo. Hajde da ga provedemo što bolje.